izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Draga Jelena, da vidim ja kakva si ti voditeljka. Ja sam spremna. Znam da si sjajna pevačica, glumica. Da vidimo kakva si ti voditeljka, da ja malo odmaram sa Ivanom. Pa Svetlana, ako misliš da ja nisam došla spremna, grešiš. Sve znamenimo mesto. Moguće da... Nemoj, molim te, pa sam ja došla u ovaj šou, pa ja sam sve dobila. I sad ovako, kažem. Izdaje u mojim redovima. Samo sekunda. E, pa sad vidi, ja sam sela. Čekaj, da se namesti. I ja sam sela. Čekaj, evo ovako. Nadam se da neće biti bolno. Neće, ovako, Svetlana. Vidi ovako, čekaj da ti kažem. Ja sad ovdje imam stihove pesama jedne pevačice i volila bih da, pošto znam da se u ovoj tvojoj emisiji igra, da se sada malo mi igramo. Ceto, predomisli se, vrati se u fotelj. Čuti, Ivane, pusti me. Ovo je mojih 5 minuta, nemoj da mi hvariš. Ajde. A ko je pevačica? Pa sad, ne mogu to da ti kažem. Čekaj sad polako, koncentriši se ovako. Ja ću ti sada čitati, ti pogađaš. Ako ne pogodiš... Poštovana publiko, ovo je Jeca show! Slušaj, pa nije loše, ali ja ne znam koliko bi se ja snašla sad u tom. Ajde, vidimo. Ajde, čekaj sad. Počela se, da kažem onako, vrlo... Poštro. Da, da, čekaj, čekaj, sad ću da se vratim. Evo, kaže ovako, Svetlana. Jer ti si sve naše tajne drugim ljudima odao. Jer ti si sve naše tajne... Drugim ljudima odao, a mene, mene si prodao. Zna, znam. Idemo tu dalje. Zna. Dobro. Čekajte, ljudi, da kažem ko vas je šta pitao. Ja sam ceca. Vidiš, imaš muziku. Ja sam ceca. Imaš muziku za pitanje. Okrutan i modar stoji trag. To nije... Ujed ljubavi, već samo ljudim poljubac. Okrutan. Ovo. Mislim, znam koja je pesma, ali ne znam tekst. Što je potpuno normalno za mene. Pepeljara, ali... Jeste. Okrutan i moda. Ne. Jeste, Pepeljara. Dva, voda. Dobro, idemo dalje. Hvala, kolega. Ona je još uvek u toj ulozi poslednjeg filma. Da, okay. Ali pokriva sve, od jutarnjeg do razumeš, do show. Čekaj da im dalje, blako. Znači... Ivan i ja se samo gledimo. Trudim se da ne budem negativan lik, ali nećete mi zameriti. Znam ja sama da se vratim kući. Neka, odavde ćeš dalje, sam, prijatelju. Ja ne znam možda šta bih htela. Da sam hladna ili vrela, ali ja znam ono što znam. Hej, srećo, zapali, nisam ja ta, to batali. Nemam ja lice za smeh, nemam ja tela za gre. Odlično, Svetlana, na pet, idemo dalje, bravo. Dobro. Ubimo vam, Indjuša. Znači, ovo je kao po kazni. Pa to tako obično bude, lepota boli. Lepota boli. To je odličan naziv za pesmu, ali imamo, ako ne, treba mi neko da napiše. Lepota boli. Lepota boli. Razmotrit ćemo to posle. Bio je moga jutra dan, bio je moja radost i tuga. Bila sam njegovoj sreći sluga. Ne tuguj, majko, zbog mojih rana, možda će biti i boljeg dana. Nek ljubi drugu, nek mu je srećno u duši mojoj. Ostaće večno. Ja ovo ne pamtim da sam u život pevala. Čekajte, ljudi, ovo nisam očekivala. Samo sekund. Koliko sam te volela, 100 puta sam te proklela. I za dugo čekanje, i za noći besane. 100 puta sam se zaklela da sam tebe volela. I još 100 puta zakleti da te neću voleti. Vidi, za nekog ko ne zna... Profesorka, kada je gotovo? Čekajte, Svetlana, umirite se samo da kažem ti, ja pa ćete mi pozdraviti. Ne prestaj, čitaj dalje, čitaj dalje. Za nekoga za koga tvrde da ne zna tekstove... Ovo je klasično preslišavanje. Dobro, sada ste odlični, Svetlana, reći ćemo to, prenećemo svima. Tebi je sve jedno što si me suzama dao. Otkad se nisam nasmejala kad bi znao, kad bi znao. Tebi je sve jedno što si me suzama dao.
nikad se nisam nasmejala, kad bi znao, eh, kad bi znao. Dođi, uzmi me od hladnih noći, dođi, jer niko neće doći, jer niko neće moći meni tebe da zameni. I ovo prvi put peva. Dobro. A snimila sam sa 16-17 godina. Ko ima problem sa tekstovima? Pa ja sam tako čula. I si ti malo pre rekla da imaš pa vidi, ovo je pod stresom, bolje radim. Dakle, Ivane, ne prekidajte me, nastavljamo dalje. Ja brže razmišljam, ja razumeš da li ja pamtim ovako... Sad ću to, imat ćemo prilike i to da proverimo. Znači ovako, idemo dalje. Tanka bluza, sva mokra od suza. Malo se plašim. Ne dolazi, dragi, više da mi usne pruža. A mislim da je to... Mokra trava, mokra trava... Od biserne rose ne dolazi, dragi, više ta na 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 mrsi kose, valjda. Ja mislim da je to to. Ja ću sada kažem ovako, bravo! Bravo, odlično.